Dobro večer. Halo. Izvolite. Halo. U programu ste. Dobro večer. Branko Vujadinović iz Beograda ovde. Izvoli Branko. Htio bih da te pitam, Vladane, da li ti je poznato koliko si govno, čovek? Hvala ti. Eto, demokratija za Srbe. Čuli. Ajmo na poslednje uključenje za večeras. Halo, Vladane, vrate moj. Trifko Ćorović iz Trebinja ovde. Nisam da čuo. Trifko Ćorović iz Trebinja ovde. Izvolite. Pozdrav za tebe i gospodina Bojića od ljudi sa foruma B92. Smatramo da si najbolji sportski novinar u zemlji. Ne znam da li me se sećaš, radili smo zajedno u Zmaju, u plavim kombinezonima. Pitanje za gospodina Bojića, šta misli o Zmagu Sagadinu? Gde sad to izvuče? Ne mislim ništa. Dobro. Ajmo posljednje uključenje za večeras. Dobro večer. Halo. Vi završavate, izvolite. Halo, dobro večer. Ovde je Slobodan iz Zemuna. Želim puno da pozdravim vaše goste i da im poželim puno uspeha u pobedi. I ako mogu da dobijem dve karte, molim vas. Da, da. Pa karte su već podeljene. Ali molim vas, molim vas. Pa nemamo više. Ne, nema onda problema, želim puno da vas pozdravim i tako i da želim pobedu, hvala. Hvala ti, imaš, dođite ovde, baš na Marakani se prodaju karte po ceni od 200 dinara. Zaista cena si priča. Pa nemam dinara, verujte, ali za mene i za brata, molim vas, da. Aj, molim vas, pustite nas, da. Dobro, ili još nekoga na liniji? Ovi detalji govore da je naš pionir najpuniji i svaka čast na... Halo. Dobroveče. Dobroveče, izvolite kratko, mnogo ljudi želi da se uključi, imamo još priloga, izvolite. Marko Janković ovde. Izvolite, Marko. Samo sam htio da kažem da ljudi kao što ste vas dvojica vređaju ljudsku inteligenciju, toliko. Hvala. Zanimljivo, eto, to je demokratija u Srbiji, nema problema. Ajmo onda na sljedeći gledalcu, dobroveče. Halo. Halo. Ajmo onda na drugu liniju. Ajmo onda na drugu liniju. Halo. Izvolite. Halo. Halo. Dobroveče. Malo smanjite to na televizoru, mi vas čujemo odavde tamo. Dobroveče. Samo moment. Ajte. Ste naši daljinski ili ručno? E, možda glasnije malo ova. Izvolite. Izvolite. A evo prvo... Hoćete na utakmicu? Možda aj karte za utakmicu. Pošteno, prvo pa u glavu. Aj ti ime i prezime. Damjan. Damjan. Menzalin. Prezime? Damjan. A prezime? Menzalin. Kako? M-E-N-Z-A-L-I-N. Menzalin. Ja se izvinjam, slabo vas čujem. Menzalin. Ajmo na drugu liniju. Jeste. Ajmo još jedno uključenje, da spojimo još jednu majicu, pa ćemo onda vidjeti moje dve grupe. Dobro večer. Dobro večer. Izvolite. SS? Da. Hoću u program. Hoćete? Da, vrate. U programu ste. Još ako je tu, Peđa. U programu ste. Ne čujem Vladanu. Izvolite, u programu ste. Čemu sve? U programu ste. Alo, alo. Jel nas čujete? Da. U programu ste sve vreme. A, je li tako? Da. Izvolite. Eto, ja imam sreću i prošli put sam bio poslednji iz Kosovske Mitrovice, zovem. Veliki pozdrav za tebe, Vlado, i za gosta. Hvala i vama. I da te pohvalim, malo si mi smršao ovako, baš sam izgledan. Trudim se. Čestam navijačima Partizana i ekipe Partizana na pobedi i da... Da im čestam na sjajne partije. Onih kriznih štabova i ne znam već i ja. Sjećate se da su ulazili u ovaj firme. Ali zašto se stalno ponašamo srpski na način da drugom uništimo? Pa te pare idu iz naših džepa u Evropi. Ja bi da radim neku drugu priču. Ja bi da postavljamo neku drugu priču, nemojte da se petljamo u neke, dajte šansu našim komšijama. Ajmo mi na sljedeće uključenje. Dobro večer. Alo. Izvolite. Hvala na izdvojenom vremenu.
Želim vam puno uspeha u radu, pravdu slučnom savjetu. Ti misliš da je ovo bilo izgubljeno vreme ili... Ja sam rekao hvala, izdvojeno vremeno, gledalci će prosuditi da li je bilo dobro. Niste mi razumeli, samo dobro. Ja nisam dobro čuo, razumeli, ja nisam dobro čuo dobro. Naravno.